Surprise, motherfucker. Gdje su ulazili? Izvini. Daj ti izađa, sam izađa. Izvini. Koji srce moje kao... Izađi od jedan, da izađi. Ma nemoj, daj izađi. Joj, brate, Enoj. Koga? Joj, Sanja, što sam pričao za njim. Joj, to više si. Joj, Enoj. Koja? Joj, Sanja ona što sam pričao za njim. Što sviđa? Ja. Sanja. O, Sanja! O, Sanja. Jel' otišla? Ubije budal. Šibe. Kaj možemo? Dobar. Nije stvarno dobar. Da, pravi. Jebote mi! Majmune.